Dobar dan, prijatelji, dobrodošli na moj kanal. Danas ću napraviti jedan letnji brzi obrok, a stvarno je veoma ukusan. Ja sam ovdje pripremila 300 g sira, izmrvila sam, izmječila to jest, i dodat ću 4 jaja. Ništa od ovoga neću da solim, zato što je sir slan, a vi ćete vidjeti, ako vam sir nije slan, dodat ćete i malo soli. Sve ću ovo lepo da izmešam, da sjedinim. U ovu smesu od sira i jaja ću dodati 3 kašike pšeničnog griza. I to ću da izmešam. I ostavit ću malo griz da nabubri. Ja sam paprike oprala, izvadila drške, znači izbušila ih, i sada ću da sačekam, znači jedno 5 minuta, da malo griz nabubri ovu smesu. Znači vi za to vreme možete da operete paprike, da izbušite, a ja ću da isečem paradajz koji će mi služiti kao zatvarač ili kapica. Rernu sam već uključila na 200 stepeni da se zagreva. Znači, sama ova priprema i punjenje paprika više od 10 minuta nije. Znači, rernu uključite i onda krećete da spremate. Jedan stvarno letnji brz ručak. Smese malo stajali, sad ću da punim paprike. Znači, papriku dobro ću da napunim. Skoro do vrha. I stavit ću poklopac od ovog od paradajza. I ovo ću sve da režem u jednu tepsiju obloženu pek papira. I tako ću sa ostalim paprikama. Mi stvarno volimo ovako punjene paprike sa sirom i jajima. A vi možete, ako vama to nije dovoljno, i neki roštilj, neku kobasicu, meso, šta god želite. Napunila sam paprike i sada ću vrlo malo ulja od ozgo da prelijem preko paprika i onda to sad sve ide na pečenje. Nekih možda 15-20 minuta, kad budu se ispekle, ja ću vam tačno vreme reći koliko su vremena bile u rernu, mada sve zavisi i od rerne. Paprike su se ispekle, trebalo mi je nekih 25 minuta u rernu. Nisam naglasila da ove paprike mogu da se i prže na ulju u tiganju, međutim ovako je mnogo lakše i mnogo brže. I evo sad ću da vam pokažem kako su stvarno i lepe. Evo, pogledajte kako su sočne i lepe. Vi možete, kao što sam i rekla, neko meso uz ovo, međutim, nema potrebe. Jedna šopska salata i stvarno obrok preukusan. Brzo se pravi, a stvarno su ukusne. Probajte, nadam se da će da vam se svidi. Vidi se da stvarno brzo, puno materijala ne ide, nije skupo. I nadam se da ćete da napravite. Želim vam svako dobro i veliki pozdrav. Do sljedećeg videa. Prijatno.